Ostajemo na domaćem terenu. Sledi predstavljanje ideje o nacionalnom DNS rezolveru i kraće diskusije na tu temu. A tu ideju će vam predstaviti i diskusiju voditi Dušan Stojičević i Dragan Jeremić, članovi Upravnog odbora Registra nacionalnog internet domena Srbije. Izvolite u narednih 30 minuta. Molim vas jedan aplauz. Hvala. Ja sam Dušan Stojičević, Dragan Jeremić, pored mene. Mi imamo čast da vam predstavimo jedan projekat koji je doduše još uvek na idejnom nivou, znači još uvek nije izveden, ali pre nego što ga izvedemo, potrebno je vas da pitamo. A pitanje je projekat RANIC koji vam ne ili treba. Zašto smo se odlučili na ovaj projekat? Vrlo je prosto, zato što nacionalni DNS resolver, i naglašavam nacionalni, težimo da ga napravimo zbog toga što hoćemo da sačuvamo sadržaj, saobraćaj u okviru Srbije. Mnoge zemlje su krenule ovim putem i mi smo bili svedoci raznim debatama na višim nivoima, ne na tehničkom, nego na višim, da kažem, političkim nivoima oko toga da li treba to uvoditi, da li treba uopšte raspravljati o tome, i u principu u svetu postoji dosta rasprave, oni to zovu digitalni suverenitet, znači zadržavanje saobraćaja, filtriranje saobraćaja i sve ostalo što ide uz to, naravno u skladu sa zakonima. Verovatno ste čuli priče i o Rusiji, o ruskom internetu, priče o Evropi i tako dalje. Na kraju krajeva prva prezentacija vam je objasnila šta je to pojam DNS resolvera. Ovde postoji jedna vrlo dobra priča koja je dole i koja je čak izašla na to da li je ovo pitanje za DNS resolver, pa je bilo da li su gašeni domeni, pa su, mnogima je nejasna cela ta priča šta, kako, kada pričamo na tom korisničkom nivou, mnogima je nejasno i oni ne vide DNS resolver ili vrlo često i ne znaju da postave promene na svojim uređajima DNS resolver. E sad, ja ću dati mikrofon Draganu. Hvala Dušane, dobar dan svima. Znači, kao što je Dušan objasnio, ideja je povećati bezbednost, odnosno da kažemo dostupnost sajtova iz RS i Srba, odnosno nacionalnog domena. Kako? Uvođenjem nacionalnog resolvera. Idealno bi bilo da on bude u svakom od provajdera, ali pošto je to malo, da kažemo, teže za implementaciju, neka ideja da, koju trenutno razmatramo, da se to nalazi na tački gde svi domaći provajderi razmenjuju nacionalni saobraćaj, što mu dođe, znači, u Internet Exchange-u. Postavljanje određenog broja redundantnih servera koji bi služili prvenstveno za, da kažemo, razrešavanje u slučaju nedostupnosti nekog drugog resolvera, znači da postoji nacionalni resolver koji bi služio za povećanje resilience, odnosno dostupnosti, bez filtriranja, bez, znači, bilo kakvih drugih stvari. Znači, imalo je prošle godine situacija da je bio napad na određene RS domene. Tu se pokazalo da je jedan ovakav servis potreban. Po pitanju tehnike, znači, bilo bi zajednički, znači, sistem koji bi najvjerojatnije bio u Internet Exchange-u, a bio upravljen i od strane i kontrolisan strane RANIC-a, otprilike. Tako da to je neki tehnički model. Dule, hoćeš da nastaviš? Pa ovo što je Dragan Jeremić govorio, Dragan je rekao, znači, ideja je server fizički u SOX-u, serveri, ajde da kažem, fizički u SOX-u, kontrola da bude nezavisna, odgovorni centar u RANIC-u, i mi očekujemo da će razvoj trajati do godinu dana.
To je otprilike ideja trenutna. Učesnici projekta, to je ono što mi hoćemo vas da pitamo. I to je pitanje za vas, nije za nas. Da li vam treba? Da li razumete čemu ovo služi? Ili treba malo još detaljnije da objasnimo posle svih ovih predavanja pre nas? Znate koje su razlike ili ne znate između javnog i privatnog DNS resolvera? Šta vaša firma koristi? Jel znate vi to uopšte, da li vaša firma koristi, kako koristi? Posebno pitanje za ASP-eve. Znači, pitanje za ASP-eve, ukoliko RNIC napravi servis, da bi ga koristili? Jer napraviti servis koji niko neće koristiti, nekako nema svrhu. Tako da je ovde, da kažem, neki deo gde bi voleli da čujemo mišljenje publike, da bi koristili takav servis u slučaju da postoji. Nije zamena Google-a. U principu jeste. Ajde da kažemo, en general si u pravu. Ali ovde je problem što ISP-evi, evo, da pitamo ISP-eve, ovde ima nekoliko predstavnika ISP-eva, šta oni koriste? Koriste Google. Gde ide saobraćaj? Van zemlje. Znači, mi Power DNS, znači svoj rekursor koristimo i naši korisnici naš DNS server, na primer, koriste i to je to, mislim, nema šta. Pa mi. Pa, Power DNS. Aha, Power DNS. Ok. A ovo drugi? Telekom, Telenor. A jedan. Jel vas ima? Šta koristite? Mogu ja samo komentar? Može. Da. Merenja koja rade u APNIC-u, Jeff Houston, koja radi u APNIC-u, pokazuje da više od 60% saobraćaja, to je DNS upita iz Srbije, ide na Google Resolver. Što je problem? I imate li neki komentar na ovo? Znači, u slučaju da, recimo, kao što se desilo prošle godine, da Google Resolver nije dostupan, da li vam je interesantno korištenje nacionalnog resolvera u takvoj situaciji? Ako može jedno pitanje, svi znamo šta radi DNS, a na današnjoj prezentaciji prvo smo čuli šta još može da radi DNS server. Šta ste vi u svom projektu predvideli da će dodatno da radi DNS resolver, da bi imalo smisla razmatrati ga da se za korišćenje umesto Google-a ili nekog svog DNS servera? Znači, ako je u pitanju standardni DNS resolver, baš nikakvih prednosti nema što postoji taj RNIC-ov, a ako je u pitanju nešto što dodatno bi koristio, bilo bi interesantno da čujemo šta je to što bi dodatno od servisa bilo na raspolaganju. Postoje mnogi DNS resolveri koje drže različiti CCTLD-evi po svetu. Znači, daću primjer, ja ih zovem Sira, kanadski registar koji ima SafeNet, specijalnu uslugu za klijente, siguran net, gde se kontroliše saobraćaj i, da kažem, radi filtriranje po pitanju bezbednosti i tako dalje. Znači, to je ceo set usluga koji se kroz DNS resolver prema korisnicima, krajnjim korisnicima, daje. Dragane? Pa u principu postoji mogućnost, da kažemo, dodatnih usluga, ali primarno je resilience. Znači, pošto se pokazalo da je
ima probleme i da ti problemi utiču na nedostupnost određenih sajtova. Znači, prošle godine je bilo takve situacije, koliko vidim u svetu ima sve više eksploita po ovoj temi, tako da pravljenje bezbednog, ajde da kažemo, nacionalnog rezolvera ima smisla. O dodatnim servisima treba uvek diskutovati, jer svaki dodatni servis ima i neke za i protiv, da kažem, teme, tako da bi to nešto verovatno bio tema daljeg razgovora sa providerima i, da kažemo, okruženjem, da se kroz neki transparentan način dogovoriš koji bi servisi bili interesantni i koji mogli dalje da se podrže, jer trenutno s jedne strane povećanje bezbednosti, s druge strane ugroženje, da kažemo, neke slobode korisnika, znači treba naći pravi optimum, kako se zove, da bi to bilo prihvatljivo. Ja bih još samo dodao da pomenuo bih ovaj problem koji smo imali mi u Ranicu. Nismo imali mi veliki problem sa našom infrastrukturom, mi smo više imali problem sa razumevanjem širih, da kažem, i novinara i ostalih koji obrađuju tu temu. Dragan je pomenuo DNS Resolver, Google DNS Resolver je imao problem. Pojedini korisnici, to jest korisnici koji su bili na pojedinim mrežama koje koriste Google DNS Resolver, nisu videli sve RS domene. To je prebačeno i u javnosti i to je predstavljeno da naš DNS nije radio. U principu, ne samo zbog toga, nego i zbog toga da bismo osigurali rad RS-a i naglašavam bezbednost i zadržavanje saobraćaja u zemlji. To su osnovne ideje vodilje. Koliko servisa preko toga možemo izgraditi, to je stvar dalje koncipiranja, ukoliko ISP-evi prvenstveno, pa i ostali korisnici, prihvate ovu ideju i počnu da koriste. Još neko pitanje? Dobar dan. Ja mislim da nijedan provider neće se odreći sobstvenih resolvera koje pruže korisnicima da bi prešao samo na ovo, i to bi bilo loše, jer bi to bio onda single point of failure, bukvalno crvena zastavica nekom napadaču da obori internet u Srbiji, ali je bilo jako korisno pogotovo da to bude referentni, zato što svi mi koji troubleshootamo DNS, prvo pitanje je li do mene ili to, da li samo ja imam problem ili ceo svet ima problem da razreši nešto. Tako da je bilo dobro, sigurno korisno da ima referentni srpski DNS da možeš proveriti i da može da, recimo, da podržava sve ove protokole, možda različitim adresama, znači Go DNS, DNS preko ovoga, TLS-a, DNS koji vrši validaciju DNSSEC-a ili ne vrši, tako da je, tako da mislim će svakom biti korisno da ima srpski Google kao fallback i kao referentnu onu prva tačku u troubleshootingu, jel su moji DNS-ovi prsli ili je problem negde drugde, znači kako ide s druge strane. Plus ovo oko ovoga, tako da ne znam da će biti ono svi da pređemo na to, to je bila jako loša ideja, ali bi bilo jako korisno da ima u Srbiji tako nešto. Znači da možemo imati referentni primer resolvera koji radi DNS ekvalidaciju ili ne radi, koji koristi DNS over HTTPS i tako dalje, to možda sutra i, ne znam, da kažem, proizvođači browsera uključe i tako dalje. Tako da bit će korisno, ali neće biti svi na to. Interesantno, hvala. Ono što bih takođe rekao, šta je trenutno referentni? Google. To je referentno, jel imate sigurnost u Google? To je ono. Hvala na komentaru. Znači, neka naša ideja da ovo ponudimo, a da svaki ISP ima pravo da odluči da napravi konfiguraciju kako njemu najviše odgovara, da li će ovo koristiti kao primarni ili kao referentni, ili mislim, na svakom je odluči, ali ideja je, znači, da postoji redundancija. Trenutno pošto svi koriste samo Google, u slučaju nedostupnosti Google-ovih resolvera imamo problem na nacionalnom nivou. Znači, ovo će biti alternativa. Sad svako od provajdera treba da vidi konfiguraciju, odnosno način koji njemu najviše odgovara.
Još neko pitanje? Zadnji red. Dobar dan. Samo još jedan komentar. Ja mislim da imati opcije uvijek dobro, ali pošto uvijek mislim nekoliko godina unapred, jedino što ne bih volila da pročitam jednog dana u novinama kao da, ne znam, vlada nalaže da se koristi samo resolver. Tako razmislite o tome. Hvala. Hvala. Tu je komentar takođe, vlada je rekla da ne sme podaci njihovi, mailovi i šta god da izlazi iz zemlje odavno i oni odavno izlazi iz zemlje, uprkos zakonu. Mislim, ako ćemo samo institucionalno da kažemo da će oni nama nametnuti to, teško je privatnim firmama nametnuti šta da koriste. Sa druge strane, ako to bude zakon u Evropi, kao što se priča, ili zakon u Rusiji, ili čak i zakon u Americi, zašto ne bi bio zakon i u Srbiji? Nisam protiv toga, naravno, diskutovao bi mnogo o tom zakonu, a nisam ni za to, više sam za, da kažem, neki pristup ovakav, volonterski, svaki ISP da ima izbor. Još jedno pitanje. Htjela bih onda, hvala na odgovoru. Mislim da imamo isto mogućnosti, tu je Quad 9, tu je 1111. Da li postoji neka država koja to već primenila? Eto, da li ste to istražili? Hvala. Ako mislite nacionalni resolver, da, neki su primjenjivali i ponavljam primjere. Znači, Evropska unija je na putu, Rusija je primenila i Kanada ima jedan od najjačih resolvera. To je Kina, takođe, Dragane, hoćeš da dodaš? Pa u principu, nažalost, viđamo sad u posljednje vreme trend fragmentacije interneta, tako da prave se ta okruženja. Sad vrlo teško je predvidjeti vaše pitanje šta će biti za, ne znam, nekoliko godina, ali ono što sam siguran da će RNIC bilo kakve promjene raditi na vrlo transparentan način, tako da imat ćete priliku da učestvujete i da diskutujete u kom pravcu ovo treba da ide, kao što sad sedimo i pričamo i pitamo, mislim da će to biti i dalje ovaj princip. Kako će se završiti fragmentacija interneta, ne znam da li ko ne ovde, nego u svijetu trenutno može da predvidi, tako da je to jako zanimljivo pitanje, ali generalno mislim da treba biti fleksibilan i biti pripremljen za bilo koju mogućnost. A ako nemamo nacionalni resolver, onda ne možemo ga koristiti. Ako imamo, možemo da biramo. Tako da je to neka ideja, jer kao što smo rekli, znači svaki provider će vidjeti kako će ga koristiti. Ne vjerujem da je to trenutno tehnološki moguće zakonski odrediti. Šta će biti u nekoj budućnosti, znači kao što je Dušan rekao, ako to ostale velike zemlje naprave i možda će to, da kažem, tražiti, očekivati i od manjih zemalja, ali za sada mislim da to nije realna opcija. Sad vreme će pokazati. To sam samo da pomenem, da se nadožem na prvu prezentaciju, znači sa ovim DNS-u, over HTTP, čitava ta priča o forsiranju ljudi da koriste DNS, padu u vodu. Drugo, sem naše vlade, ima još par vlada na svetu koje isto su dobronamerne, koliko i naša manje više. Tako da svašta tu može da se dešava. A kažem, bilo bi korisno, evo još jedna stvar, podrška na srpskom jeziku. Znači, kada nešto imamo neki ogromni problem, bilo bi jak Google, zvati nekog u Google i vidjeti zašto se ovo razrešava. Mislim, kažem, upravo tome, znači, planiram, pretpostavljam ćemo svi u trenutku krenuti u neke projekte sa forsiranim DNS-ekom, DNS over HTTP, tako dalje. Tako mi svima će biti korisno da imamo kao, ja sam problem, meni radi ovako, ovde radi ovako, aj nekog dozovem da im koja ima problem, znači,
par puta smo se čuli sa RNDIS-om pa nešto razrešili oko DNS-eka, bar iz naše firme, tako da mislim da bi bilo korisno da ima tako nešto Srbije. Hvala puno na komentaru. Prvi red. Čužak. Ja bih hteo samo da prokomentarišem ono što je Željka rekla, da postoji taj strah ako postoji centralizovan DNS resolver, da će vlada da zloupotrebi ili neko da zloupotrebi i da koristi DNS za cenzurisanje. Mi već danas imamo vladinu odluku da se blokiraju linkovi, to jest DNS razrešavanje ka kladionicama koje su van teritorije Srbije. Tako da i bez nacionalnog rezolvera koja je centralizowana tačka, opet imamo neku odluku vlade koja se sprovodi preko ASP-eva. Tako da je sa te strane apsolutno svejedno postojao nacionalni rezolver ili ne, vlada može da donosi odluku onako kako smatra da je potrebno iz mnogih razloga. Drugo, Peđi, da odgovorim, Peđa je postavio pitanje vezano za otpornost, resilience, nove tehnologije i ostalo. Kad smo planirali javni DNS resolver u Oranicu, jedna od stvari je bila da implementiramo i DOH i DOT, to je DNS over HTTPS i DNS over TLS, tako da bi sve te opcije bile ugrađene u njega. I još jedna stvar koja je praktično i sama ideja se rodila, ne samo zbog toga da ne ulazimo u same tehnologije DOH i DOT, jer ima tu nekih razloga i nekih problema. Malo pre Androkinos pričao o tome da DOH radi preko porta 443 i nije moguće blokirati ga ako ne blokiramo HTTP saobraćaj na našim ruterima i firewallovima, onda nastaje dodatni problem kako raditi filtriranje i kontrolu DNS-a. Međutim, jedna od stvari je da je sve veći i veći pritisak na TLD-eve da se bave zloupotrebom naziva domena i širenjem raznoraznih malvera ili phishingom ili spamom ili takvim stvarima, gde mi kao TLD nemamo zakonske osnove da skidamo te domene koji mogu da budu jako opasni za korisnike. I jedna od stvari, jedan od načina je da se kroz filtere, znači i naš pristup bi bio veoma sličan ovom koji Whalebone ima, a to je da imamo jedan nefiltrirani DNS resolver i još nekoliko nivoa različitih bezbednosti, ali tamo gde bi filtrirali, tamo bi filtrirali one domene, pre svega nacionalne, ali i ostale koji su zloupotrebljeni i koji mogu da predstavljaju opasnost za korisnike u Srbiji. Tako da ima tu dosta mogućnosti. Uglavnom, sve što ste čuli na prvoj prezentaciji je planirano ne u tolikoj meri da u samom startu radimo sa velikim brojem feedova iz inostranstva, ali jedna od ideja je da imamo feedove iz inostranstva i da filtriramo sve ono što može da naškodi korisnicima interneta u Srbiji. Dragane, ja imam pitanje za tebe. Šta mi radimo ovde kad gospodin Žarko je odlično objasnio, nije postavio pitanje, ali je odlično objasnio sve? Mislim da si apsolutno u pravu da je prezentaciju treba da drži Žarko umesto nas, ali možda za sledeći put kad budemo davali, nadam se, informaciju o tome šta smo uradili po pitanju DNS resolvera, onda će Žarko držati prezentaciju o postignutim rezultatima. Ja mislim vremena za još jedno pitanje, ako postoji.
Ne vidim. Ako ne ništa, onda hvala vam puno na pažnji. Idemo dalje.